I ćao ljudi, dobro jutro, dobrodošli u novi video. Kao što vidite po naslovu videa, danas treba da idem opet da radim frizuru. Ja ne znam šta ću da uradim, znači radit ću nešto novo, sad treba da vidim ono, tako da šta treba da uradim, kako to sve treba da izgleda, tako da, eto, ja sad ne bi mnogo dužila, ja bi odmah krenula, pošto stvarno nisam ni sigurna šta treba da radim zbog nekih okolnosti, tako da vidjet ćemo kako će to na kraju da izgleda i šta ćemo na kraju da uradimo. A sada ja ću da krenem i kako joj ove kažem, javljam se kad stignem. I ljudi, frizura je gotova. Pogledajte kako izgleda. Sad ću malo da se okrenem, da vam pokažem kako to od pozadi izgleda. Inače, sam htjela da kažem, znate na što me ova frizura podsjeća? Ne znam da li i vas, ali mene baš na to podsjeća. Znate one kao kraljice što su pre tipa 200 godina bile, ne znam, pa nosile neke ovako frizure iz filmova isto. Tako da mene ovo malo podsjeća na tu frizuru, vidite. Pogledajte, čekajte da se malo sad okrenem.
Ne znam koliko ste uspeli da vidite, ja se nadam da jeste. Inače, htela sam da kažem, meni je svaka frizura koju Ana uradi božanstvena, znači prelepa je. Ali opet, moja kosa, tako da mi je ona nekako najlagodnija. Ali frizure koje mi ona radi su prelepe. Tako da sledeća frizura će da bude mnogo lepa. Ovo je bilo neočekivano, stvarno. Ova frizura, na bum smo je uradili, zato što sam otišla tamo, neke izmene su se desile, ja sam tamo otišla i bila sam u fazonu, ne može ova frizura koju smo hteli, mora neka druga. I da No. nastavim sa pričom, nešto me prekinulo. Pa nismo onda mogli to da uradimo, zato što vidjet ćete koja će da bude verovatno sledeća ili neka tamo frizura, reći ću vam uglavnom, i onda ćete da vidite da to nije išlo u ovo vreme za vas, kar si za to, tako da sam uzela da uradim neku što je malo onako, ne znam, uglavnom vidjet ćete kako će ona da izgleda, kako izgleda ova, videli ste. Ja se nadam da se vama sviđa frizura i da vam je lepa, pa šta drugo da vam kažem, subscribeujte se na kanal, lajkujte video, također nas zapratite na Instagramu popup 3D crta priroda i Anu Mariju na Instagramu Ana Marija ms. Tako da, eto ljudi, šta da vam kažem, šaljite predloge, ne znam koje frizure još da radim, tako da morate da nam šaljete predloge na Instagram, tako da bi znali da imamo neke ideje i eto, šta drugo da vam kažem. A mi se vidimo u sledećem videu, ćao! Subscribe to see and like it, please.